Zajednička radionica održava se u scenskoj laboratoriji Borislav Gvojić na Fakultetu tehničkih nauka. Na njoj, osim naših profesora i studenata, učestvuju i predavači i studenti sa prestižnog japanskog univerziteta Tokyo University of Science. Početna pretpostavka radionica je da mikrourbane jedinice predstavljaju prostore ogromnog potencijala koji nude brojne mogućnosti. Mi znamo da je Japan u stvari negde možda među vodećim kulturama u nekom arhitektonskom pogledu, jer njihov spoj tradicije i nečeg savremenog je nešto što utiče na čitav svet i čitav svet se inspiriše sa njihovim nekim rešenjima, a naročito je poznato da je prostor kod njih jako mali, odnosno oskudan, odnosno što smo saznali iz predavanja profesora Iwaoke koji je držao prošle godine, jako je skup, tako da ga oni jako cene i organizuju na najbolji mogući način. Studenti zajednički rade na idejnim rešenjima za uređenjima malih javnih prostora. Značajna nam je zato što je spoj dve različite kulture i potpuno je zanimljivo raditi sa ljudima iz Japana koji nude potpuno neki drugačiji pogled na arhitekturu i zapravo smo zajedno jedan dobar tim. 15. augusta počinje konkurs za uređenje malih javnih prostora pod nazivom Nova mesta, na koji će svoje ideje poslati ovi studenti. Konkurs raspisuje Fondacija Novi Sad 2021 i trajeće do 15. septembra.